Paparacolute će kamere na promociji novog albuma Mirze Selimovića, na kojoj su bili Amar, Pagile i Jašar i Spahić i njegovo ostalo društvance. Ana Sević, polueskimska ljubav. Goran Šljivić, direktor koji sem udobnih fotelja voli i karirane stolnjake. Bane Mujićević i Isak Šabanović, pravi ljudi za vesele atmosferske prilike. Žika Jakšić ne konzumira alkohol, prešao na nešto mnogo zdravije, kolu. A to je samo delić prijatelja koji su došli da ispoštuju Mirzu Selimovića. Kompletni izveštaj u novom paparacu lutajuće kamere. Po sistemu da se vidi raskoš počinjemo novi paparaco lutajuće kamere. A zasluge za ove lepe snimke nosi i sve veća zvezda koja je poznati po svojoj skromnosti, ali to u ovom slučaju nije pokazao. Jedna od onih zvezda koji nije mrdno od zemlje, a opet je tako veliki Mirza Selimović. U današnje vreme se i najveći teško odlučuju za albume, sve razvodne na godinu dana singlova, ali Mirza je očigledno siguran da ima toliko kvalitetnih pesama koje mogu sve da dođu do srca njegove publike. Sudeći po dosadašnjem izboru, ne sumnjamo da ima njuk za lepe pesme i hitove. Predstavili smo domaćina, da vidimo ko su mu gosti i gostioničarke. A da ima, prvi je Amar, pa Gile i Jašar i Spahić, koji je, koliko mu je tih imena, poveo još duplo više drugara. Mirza je ušao u srca onih sa istančanim sluhom koji biraju lepe, nežnjikave pesme, bez agresije. A jedna od takvih je svakako voditeljka Vesna Dedić. Navikla da šeta strmom balkanskom ulicom, pa je ova ravnica ne pada teško. Vesna je dokaz da si mlado, ne onoliko koliko ti piše u dokumentima, nego kako se osjećaš. A ona se definitivno još osjeća kao šiparica čim ne odustaje od žurki i ovako izazovnih dekoltea. Živela mladost! Živela! Ponela je neku mini bundu, čisto da ima čime da maltretira garderoberku. Ali sa nju neće da se hvali jer je svesna... Ne, ovo, ona je vesna. Aha, da, jer je svesna da ipak važnije pokazivati dekolte od bunde. Uvek bilo i zdušno je podržavam u takvim odlukama. Da su danas moderne ove čupave torbice. Da, i baš je lepo klopila boje. Da, za razliku od Vučića, ona neće imati problema da uđe na Kosovo. Uz to što ceni Mirzu i što su dobri prijatelji, Vesna će biti voditeljka ovoga skupa. Mirza je očigledno rešio da ostane skroman kao čovek, ali što se posla tiče, tu se i kasica prasica razvaljuje. Pristižu još dve poznate i priznate face. Dragan Bravić Braja, mag za hitove, koji je i kod Mirze umešao svoje zlatne stihoklepačke prste. I Sale Tropico, mag za izvođenje tako dobrih pesama kao što su Brajine. I mag za izazivanje uzdaha kod žena. Možda i izdaha ako su slabih srca. Onda nije Sale Tropico, nego Sale Korona je. Koliki je Mirza čovjek i profesionalac pokazuje ovoliki odziv saradnika i kolega. Do juče uplašeni klinac iz Zvezda Granda, danas velika estradna faca koja nije svoj put krčila skandalima, nego isključivo lepom pesmom. U ovoj eri svakakvih pesama, Mirzina karijera bi se mogla nazvati čudom. Mirza i na ovom albumu ima dosta lepih pesama, ali i onih koji će možda teško proći. Ti si baš stručnjak, je. Pa gledaj ovo, jedna mu se zove Bonasera, a dobro znaš da to nije ni malo lepo da se prevede na bosanski. Joj, ni malo romantično za bosansko tržište. Bonasera. Staro društvo iz Zvezde Granda se ne zaboravlja, to dokazuje i prisustvo Mirzinog sapatnika Alekse Peravića. Čoveka koji možda nije dosegao Mirzine zvezdane visine, ali ima dovoljno kvaliteta da ga jednog dana stigne. Iako nije ni malo lako dočekivati ovolike goste, Mirza se pokazao kao odličan domaćin. Ako ništa, ovo je odličan trening za eventualnu svadbu. A kad nešto sevne noću, više ne pomišljam na munje i gromove nego na Anu Sević, staru i novopečenu voditeljku Granda.
Nigde ne ide bez muža, što je za estradne pojmove vrlo neobično, jer muževi i žene na estradi više služe da imaš od koga da se razvedeš, nego da imaš s kim da se provedeš. I što se kolegijalnih odnosa tiče, i tu sve pršti od ljubavi. Što demantuje da je strada baš tolika džungla i da svi gledaju samo svoje dugoročne planove, a za druge ih baš zabole dušove. Stavljam u crkve. Ana i dalje obožava Ana od strane kamera, a ovo je najbolji pokazatelj zašto. Za razliku od Ane, Mirza se drži samo pevanja, dok je Ana odlučila na miks voditeljstva, roditeljstva i pesme. I za sada joj sve ide od ruke. A ovo je dobri, stari, a uvek tako novi, Isak Šabanović. Koji je rešio da nas svako malo iznenadi nekom novom frizurom i imidžom. Pop rock zagrlja i nada da će nam dobra pesma opstati. A ova dva umetnika su najbolji primer na koji se način to najbolje radi. Isak bi da pozira, Ana u fazonu slobodno, ne smetaš ti meni. Još jedna lepa voditeljka ulepšava ovaj skup, Sanja Ćulibrk. Ana je još tu da osmotri situaciju, da li je i ova Sanja trudna pa da nju zameni? Sudeći po stomačiću i stručiću, Ana slaba vajda. Naravno, ništa bez oca zvezde Granda Žike Jakšića, bez kojeg ne bismo imali ni Mirzu, ni Isaka, ni većinu današnjih velikih zvezda. E, možda je malo kasnio, ali njemu se toleriše, jer za njega nikad nije kasnio. Da ne bude da Zvezde Granda nisu imali pekova, to najbolje pokazuje primjer Ivane Selakov, koju Zvezde Granda nisu uzeli za ozbiljno, a od nje ispade i tekako nešto. Možda nije bila Zvezda Granda, ali je svakako pratila Zvezda Sreće. I u karijeri, ali i u privatnom životu, pa i ona ne propušta priliku da se pojavi sa mužem. Kao stara eurovizijska Kajla, Ivana je dobrano nahvalila Breskvicu i svrstala se u još jedan tabor koji je podelio Srbiju. Toliko se na sve delimo da bismo se podelili oko tumačenja one samo sloga Srbina spašava. Ostaje da zaključimo da je od te sloge ostalo samo sportsko društvo sloga. Ivana je poznata i kao žena koja je otpevala Boga pitaj koliko pratećih vokala po koncertima i studijima i dala šmek mnogim lepim pesmama. Ako joj je brak skladan, kao i njen vokal, sigurno se neće razvoditi. Samo što se u braku to ne zovu prateći, nego preteći vokali. Čuje se tvoje golemo bračno iskustvo. Ivanu znamo kao društvenu osobu, bez skandala, blagu na jeziku, ali ipak nekako uspjela da se posvađa sa acom Lukasom. Dobro, to se ne računa, jer kako aca priča, često mislimo da se svađa i sam sa sobom i da mu to odlično ideja. Vidimo da Mirza voli novinare, što i nije baš uobičajeno. Mirza usvoji nas, ni majke nas više ne vole. Ivani je za stolom znalo da se desi kao u pesmi ono omaklo mi se, pa je jela koji će vapčić više. Ali zahvaljujući proteinskoj dijeti dovela se opet na fit liniju, gde se uglavnom jede samo meso i povrće. Goran Šljivić, direktor koji sem udobnih fotelja, voli i karirane stolnjake. Bane Mujićević i Isak Šabanović, pravi ljudi za vesele atmosferske prilike. Žika Jakšić ne konzumira alkohol, prešao na nešto mnogo zdravije, kolu. I direktori imaju dušu i gušu, a naročito direktor Grand televizije Goran Šljivić, koji je ceo život tamo gde je muzika, a ovo su najbolje prilike da se svi ti uspjesi dobrano proslave i zaliju. Šljivke se drži one, nije sve u foteljama, nešto je u kariranim stolnjacima. Dobrim delom i Goran je kriv za uspešnu karijere Mirze Selimovića. Iako smo poznati kao narodi sa slabim pamćenjem, Mirze očito daleko od demencije. Ili one još gore bolesti egoizma. I Šljivke pazi na svoju liniju, tako što liniju ne uteže uskim košuljama, već joj dopušta da se širi u broj većim košuljama. Izuzetna briga o komoditetu linije. A
Dokaz da je veliki esteta. Ali Čik to tako predstavi njegove supruze. Zato je ipak završio u muškom društvu, što je sigurno, sigurno... Bezbednost na prvom mjestu. Tu je i čuveni violinista Filip Pat, najčuveniji po tome što je, što bi Makedonci rekli, Eden Pat bio oženjen sa Leontinom Vukomanović. Lele Miza će se večeras toliko izljubiti i izgledati da ako je možda i planirao se ženi, odložit će to za par godina dok mu se koža osuši od tolikog balaganja. A Filip se možda razveo od Leontine, ali vidi se još njen uticaj. Čim nosi ovo crno da se stomak ne vidi? Sa Filipom se ne ljubi zbog njegovog nosa. Kako god, očito su dobri jerani i veliki umetnici, a što se noseva tiče, malo je čudno što Filip svira violinu, a rođen je da svira tri frule i to odjednom. Uvek se čeka neko ko će svojim duhom podići atmosferu, a za to uvek poželjen dolazak ove dame, dame koje je Osmeh srednje ime. Milice Osmeh Todorović. Naravno da i Mirza dočekuje sa oduševljenjem, jer je siguran da, pored Milice, žurka ne može da propadne. I režiseri su vidjeli taj talenat za zabavu naroda, pa je Milica glumila i jednoj operi, pa u nastavku filma pevačica, svi je znamo kao odličnu imitatorku. Da, sve u svemu multimedijana ličnost koja zaslužuje da ima svoj show na televiziji. I novinari znaju da će od Milice dobiti iskrene i neretko šaljive odgovore, pa su navalili na nju, baš su navalili. Milica je poznata da kuburi sa svojim kilažom, ali je toliko vedra da svaku dobro nosi. Novinari ih toliko vole da im je Mirza pružio šanse za repete. Inače, na albumu je njihova duet pesma Avet, koja je super prošla kod publike, te još jedan razlog za veselje. Još da dođe Ruška Jakić, pa bi pesma imala i zaokruženu vizualnu priču. Možda je Ruška nekad bila lepa, ali evo jedne njene koleginice koja mami uzdahe muškaraca od vrtića i intenzitet uzdaha je sve veći kako je starija. Žena kao vino, toliko pričljiva, toliko i lepa, Sanja Marinković. Nekadašnje najbolje prijateljice Sanja Marinković i Vesna Dedić ponovo na istom mestu. Eto šanse da se pomire, ali kod žena to nije tako lako kao kod muškaraca. Daj konobar turu i ponovo prijatelj. Kod žena dok jedna dobrano ne oguli kolena od izvinjavanja, nema ništa od opraštanja. E, štitnike za kolena nisu ponele, tako da je mrka kapam. Joj, koliko je izgrlio žena. E, da sam ja na Mizinom mestu, ne bi promovisao album isključivo pesmu po pesmu. Jezda više košta, ali ovo vredi svaku paru. Jedne od najljepših nogu novinarstva. Organa zbog kojih sigurno ne znate koju boju očiju Sanja ima. Milica i dalje pred mikrofonima. A toliko ih voli da i kad bi je Bija prisluškivala, ona ne bi imala ništa protiv. Lepa Sanja, lepe hostese, žene su definitivno nešto čime možemo da se pohvalimo. I turisti to tvrde. Samo da Sanja ne počne da priča da ne pokvari utisak. Pa dobro, i mi muškarci nekad volimo da se zapričamo, kao na primjer evo direktor Štirić. Dobro, ali mi od te priče imamo bar neke vajde. Bojan Vasković iz Lexington benda je došao u društvu žene. Ali ne svoje. A ovaj poljubac koleginice, Marije Mikić, najbolje govori kolika je prednost doći bez supruge. Možeš da se ljubi sa koleginicima ko hoćeš i da prođeš bez ljubomornih scena. Pa nije baš tako, ja kad sam sa suprugom također mogu da se ljubim s kojom hoću, da pričam sa kojom hoću. A ti posle prepone oteče ne od udara ni ispod stola. Pa dobro, nema ljubavi bez bola, brate. Kadar im oduzima Ljubomir Peručica, koji je također došao bez žene, ali ne i praznih ruku. Bojan i Marija i dalje nekog čekaju. Vreme ubijaju najnovijim tračevima. A u današnje vreme i ne možeš drugačije, jer je istina zabranjena. E, super, onda konačno mogu da kažem da sam lep, plav i zgodan. U
društvo ode, a Bojan i Marija i dalje nekog čekaju. Ma ja ovoliko ne bi čekao ni piletinu u Lindi, bre, a kamoli čoveka. Bojan se već hvata za glavu. Ovoliko se nije nervirao i nije iščekivao još kada je poslednji put čekao bus sa kojim mu se tašta vraćala kući. Ali vredi nerviranja, jer kad je bus došao, sigurno nije bilo srećnijeg čoveka na svetu. I konačno smo saznali zbog čega je Bojan bio toliko nervozan i nezainteresovan, jer se čekao Marijin muž. E, što su se ljubili i ljubili. Muž joj izgleda fin, pa je, bar što se kamera tiče, prepušta drugom. Koliko ga je čekala, dobro je da ga je i prepoznala. A saznali smo i kako žene rešavaju problem stomačića dok se slikaju. Iako su žestoka konkurencija, to se po Mirzi Bojanu ne oseti. Ne verujte baš sve žutoj štampi, verujte malo i svojim očima. Koliko je Mirza izgrlio i izljubio žena, jedino njegova devojka ima opravdanje ako nas ne bude gledala. Dok je Mirze i Bojana, naš pop umret neće. Pa za naš pop nije umro pre par meseci. Joj, s kim ja radim je. I Marija je došla na red da se slika sa Mirzom za uspomenu i dugo sećanje. I dok je Marija i Mirze, naš pop... bolje da ostane nedorečen. Šta je ovo piše na tetovaži? Ma na hebrejskom, volim cipele tri broja veće. Još jedan predstavnik našeg vrhunskog popa. Najbolji predstavnik banjalučke pop škole. Kvalitetan, koliko je težak, sve bucmasti Boris Režak. Evo i predstavnika moderne pol škole Slobe Radanovića. I Bane Tamojićevića. I Katarine Živković. Naravno, džentlmeni daju prednost damama, na šta im se zahvaljujemo. A pogled na Kaću Živković je uvek lekovit, a ne škodi. Ajde, Slobo, šta se stidiš? Samo nemoj tebi da skandiramo, Slobo, mi te volimo. Jednom smo se zajedno prevarili, ne skandiraj nam se to više. Bane Mojićević, klasično, sportsko obučen, šulja i sako, bez kravate. E, kakva crna kravata, kad se razvedeš, nema više ko da ti je zaveže. Da, žene su stvarno najbolji stručnjaci kad treba da se radi nešto oko gušenja. Mirza se već pretvorio u robota za grljenje i ljubljenje. Ali svaka muka se zaboravlja kad imaš ovoliko prijatelja, naročito na estradi gde kažu da vlada najveća količina sujete. E, na Mirzinom primjeru se to baš i ne potvrđuje. Koliko su Mirza i Sloba nesvesno slomili ženskih srca, to ni Bog ne može da prebroji. A s obzirom da je ovoliko razvijen, nećemo se šaliti sa njim da ne bude i nekih lomova koski. U tom slučaju bi ortopedija mogla da ga sponzoriše. Kad smo kod koski, Katarina Živković je baš smršala možda i previše. Ali taman poslada više nije za zagledanje i razgledanje. Bane Mojićević i Isak Šabanović, pravi ljudi za vesele atmosferske prilike. Žika Jakšić ne konzumira alkohol, prešao na nešto mnogo zdravije, kolu. Mirza ima prijatelja više nego Partizan i Zvezda, sada gledalaca na tribinama. Usta nam puna sporta, ali ipak radi idem u kafane. Bojan se odmah raskomotio i otišao u društvo Amara i Ivane Selakov, koji su poznati po vedrom duhu i brzo poteznom ispijanju alkohola. Slični, slične privlače. Direktoru Šljiviću već dosta, već ga žulje ove kafanske stolice i nedostaje mu ona udobna fotelja. Iako je jedna od najmršavijih, Sanja Marinković je najviše navalila na klopu. Ili je samo iskusna u pijenju, pa je klopa služi samo da napravi dobru podlogu. Jezda nema neki cug, ali bar će se sećati gde je večeras bila.
Nenad Jovanović koristi priliku da malo poslovno popriča sa Žikom Jakšićem. Dobro, znajući da Žika najbolje funkcioniše u ovakvim objektima koje zove bibliotekama, ali i kancelarijama. Kako god, ne beži od love, mada je veći deo završi kod konobara. Konobari, kad ga vide, ne kažu došao Žika, nego došao bankomat. Isak, moderan mladić koji više voli da se druži s telefonom nego sa ljudima. A ovo na lančetu, šta je ovo, granice Crne Gore, a? To verovatno nosi kad hoće da da do znanja da danas ne radi. Dobra je izigrava voz Čiru s ovim Tompusom, Ana Sević blista. To je još jedna prednost što se tiče njenog muža, Ana toliko blista da ne moraju da imaju ulično osvetljenje. Dok Ana izgleda, Bane i Isak su rešili da se malo podruže. Bane je uvek dežurni animator i imitator, a Isak najbolja publika jer se smeje ko ludna brašno. I Milica Todorović je rob modernih tehnologija, nigde bez telefona. Moramo priznati da se Marija Mikić dobrano prolepšala od kad se udala i da je očigledno zadovoljnija nego pre. Gde ćeš veće sreće nego kad se udaš, a muž ti ne brani da ideš u kafa. Da, i još ide i sa tobom. I dila. Žika Jakšić kaže da se manuo alkohola iz zdravstvenih razloga i prešao na zdravija pića tipa kole. Žiko, menjaj lekara pod hitno. Tu je naslednik Ivice Dačića Luka, koji definitivno ide tatinim stopama, ima ga gde god je pesma. Luka je otišao i korak dalje u vezi je sa pevačicom, tako da je pesma kod Dačića zagarantovana kao i njihova vladavina. Kako su krenuli, Dačići će biti ko kraljevi da se vlast prenosi s kolena na koleno, bre. I kako onda da ne budu toliko raspevani? U vezi je sa mlađom, ali ne budi se nikad starije ga ovako grle. E, Luka, što te grlila, grlila, stiže inkvizicija. Sale, Tropiko i Braja su očito astalski tipovi, dovoljni su im piće i cigara. Nikad od njih promoteri zdravoga života. Mirza zaista daje sve od sebe i ubeđuje nas da su mu sve pesme kao biografske, ali nema, brate, šanse. Pa dobro, sigurno na ovom albumu ima biografskih, kao na primer pesma Nemam kome. Pa da, upravo si... Mirza se potrudio da napravi lepo romantičnu atmosferu, to mu uvek uspeva i zato je miljenik svih empatičnih ljudi. Pa ako gajite empatiju prema ludima, pozivamo vas da nas pratite i sledeće sedmice. Volim vas vaša luda ekipa paparaca, luda i ovaj bre lutajuće kamere. Ćao!